I vreme ti je deformisano i izopačeno i tako, tako ti to. Ja sam milion puta i pričao to i po drugim emisijama, da sad i za razliku od nekog vremena ranije kada je Miroljub bio mali deca, kapiraš, sad ta mali deca baja kad rastu, imaju telefone, imaju YouTube, imaju baja neki milion nekih portala, dostupno im je milion stvari i onda to dete nema neke ambicije dečije, nego ima ambicije jednog prosječnog odraslog čoveka, bajo, koji razumeš, i onda normalno kakve će onda ambicije da ima kad odraste, razumeš, znači više stvari razumeju klinci danas nego što sam ja razumeo, kamoli Miroljuba, jer bilo u to je vreme onih časopisa gole žene i to. Ili kako nije, je to izgledalo? Bilo, kako je to izgledalo? Što se tiče golotinje, bio je neki časopis Start se zvao, neki dobro. Zagrebački. I to je to, gde si mogu da vidiš sisu, to je to. To je to. To je sta, ono, ne, i to, to ako nabodeš na trafici, onako. Pa ne, to Start, mislim, ali to se retko kupalo, to je retko kupalo. Da, to je bilo degutantno da se kupi. To su kupali diabolici, mi smo smatrali onaj ko čita Start, to je neki polupanac. Da, da ti kaže. A danas, Bajo, ja se startujem svaki dan na ulici, brate, razumeš, jer žene šetaju gore. Start je ovo što ti danas vidiš po ulicama. To ti kaže. To je bio nekad Start. E, to ti kaže. A danas se startuješ liče svaki dan, svaki sekund se ti startuješ nešto. Ja sad kad budem otišao tamo sledeće misliju, to znaš koliko startovanja tu ima, pakao ba. Miroljub tad, da zaključimo, Miroljub nije tad mogao da vidi sisu ko čovek, pošteno, a ti danas možda vidiš sisu ono kako hoćeš, kakve ti treba, hoćeš, kakve ti treba, koji model sis, razumeš, šta ti je, drugačije vreme, ba, ko prihvati da je drugačije vreme i ide s tim vremenom, on je uspešan, ko ne prihvati je ono. Kako?